Lena Gligorić, đak generacije Škole primenjenih umetnosti u Šapcu 2024. godine. Upoznajmo bolje i školu i učenicu. Ova škola je ponos Mačve i ponos grada Šapca. Sa mnom je direktorka škole Nevenka Đokić. Zamolit ću je da nam kaže na koji način škola pruža podršku talentovanoj deci. Naša škola je i prepoznatljiva upravo po talentovanim učenicima. Da bi učenici upisali školu primenjenih umetnosti, oni polažu prijemni ispit iz crtanja, slikanja, vajanja. Naravno, nisu svi podjednako talentovani i mnogo su važniji putevi kasnijeg obrazovanja kada se taj talent razvija, pa oni koji su vredni, koji rade, koji uče, više i napreduju. Škola itekako pruža podršku učenicima koji se ističu u svojim postignućima. Pri tome ne mislim samo na likovno stvaralaštvo, nego u svim oblastima. Tako smo ove godine recimo imali i prvu nagradu na republičkom takmičenju iz muzičke umetnosti, znači opet umetnost. Ali ono što je za nas karakteristično su postignuće iz oblasti likovne umetnosti. Brojne su nagrade koje naši učenici osvajaju na republičkim i međunarodnim takmičenjima. Mi u školi imamo interni konkurs, zapravo dva konkursa. Jedan je za likovno stvaralaštvo, a drugi konkurs je za postignuća u oblasti primenjene umetnosti, zato što je naša škola jedan divan spoj primenjenih umetnosti i umetničkih zanata kao osnove za takvu vrstu umetnosti, ali i radimo na savremenim likovnim tehnikama, na dizajnu, koristimo savremene informacijne tehnologije i otuda te dve vrste nagrada. Kao nagrada za učenike koji osvoje jednu od te dve nagrade je samostalna izložba u Kulturnom centru u Šapcu. Nakon te izložbe, koja uvek bude krajem maja, početkom juna, mi polovinom juna imamo godišnju izložbu radova učenika u Narodnom muzeju u Šapcu i to je zaista nešto divno i za grad i vi tu nekako vidite lepotu u izvornom obliku. Tu je prikazano ono najbolje iz godišnje produkcije i mnogo učenika izlaže na godišnjoj izložbi. Da biste izlagali u muzeju, naravno da treba da su radovi određenog kvaliteta, ali njih ima, ove godine je bilo 200 radova, tako da to govori o kvalitetu rada učenika, nastavnika, mentora i takako bez njih teško da bi deca mogla da tako nešto stvaraju u tom kvalitetu i da osvajaju sve te nagrade i postignuća takva kakva imaju. Ne može se bez mentora. Često volim da pomenem da je suština obrazovanja pretvarati ogledalo u prozore. A upravo to vaša škola radi. Ona otvara mnogobrojne prozore svim tim mladim ljudima i mladim dušama da dođu do drugih ljudi, da se njihov rad vidi, da bude prepoznat, jel tako? Sad, učenica generacije je nedavno imala izložbu, jel tako? Jeste, Lena Gligorić je ove godine učenica generacije, ona je i nosilac Vukove diplome i dobitnica nagrade za likovno stvaralaštvo, tako da je ona izlagala, imala je samostalnu izložbu u Kulturnom centru u Šapcu. To što ste rekli jeste, zaista umetnost daje jedan širi pogled na svet i naša deca pomoću umetnosti nekako mislim da bolje i razumeju svet oko sebe, a da ne pričamo o tom unutrašnjem duhovnom bogaćenju. I po tome je naša škola posebna. Tu se oseti jedna posebna duhovnost. Kogod kroči u našu školu kaže kako je lepa atmosfera i potpuno je drugačije
a da ne pričam da smo okruženi divnim radovima učenika. Oni nam oplemenjuju životni prostor i oplemenjuju i bogate naše živote i živote svih onih koji njihova dela posmatraju. A Lena Gligorić je zaista posebna po mnogo čemu. Iza svih tih njenih nagrada stoji veliki trud i jedan pregalački rad. To nije slučajno. Ona jeste talentovana, ali je mnogo i vredno je radila tokom ove 4 godine. Ona je posvećena, istrajna, drugačija je, ima tu strpljenje kada radi, kažem da je istrajna u tome, ali s druge strane ima tu mladalački polet i tu radoznalost i onda to kad se iskombinuje zaista su joj radovi fantastični i ona je vrlo uspešna kako u tradicionalnim medijima crtačkih i slikarskih tehnika, tako i u savremenim tehnikama digitalnih medija, grafičkog oblikovanja, digitalne ilustracije. Tu je osvajala dosta nagrada, tako da ona ima baš dosta nagrada na republičkim i međunarodnim konkursima, ali ona je skromna, tiha, divno jedno biće i radujem se i verujem da će ona biti uspešna i u toj oblasti umetnosti. U pitanju je primenjeno slikarstvo kojom će se baviti i nekako već se radujem njenim budućim izložbama i tom stvaralačkom uzletu. Lena je svakako doprinela tome svim tim svojim nagradama da vaša škola bude najnagrađivanija škola u umetničkog profila u Srbiji, je li tako? Da, svake godine na konkursima Ministarstva prosvete naša škola osvoji na desetine nagrada, to su prva 3 mesta na tim republičkim konkursima. Umetničkih škola nema mnogo, 10-ak u Srbiji, ali sve škole šalju radove i nekako se mi izdvajamo po kvalitetu posle tih radova i eto, deca nas obraduju tim nagradama, a mi im javno uručimo priznanje na toj godišnjoj izložbi u muzeju, dobiju lepe nagrade, knjige i na neki način im zahvalimo što nam, kažem, oplemenjuju živote. Zaista ste pravi ponos i Šapca i Mačve i Srbije. Mnogo vam hvala. Mi smo jedina umetnička škola u ovom regionu, ali eto, drago mi je što to svi prepoznaju. Želim vam mnogo sreće u budućnosti. Hvala vam najlepše. Razgovaramo sa razrednim starešinom đaka generacije, Leni Gligorić. Njen razredni starešina je Marijana Gavrilović. Marijana, kažite nam, da li je bio veliki izazov biti razredni starešina Leni? Pa bilo mi je čast da budem razredni starešina Leni. Ona je bila izvanredan učenik sve 4 godine sa svim peticama u svim rubrikama, tako da kažem, bilo je lako biti Leni razredni starešina. Minimalno izostajala iz škole, što dodatno potvrđuje njenu predanost, upornost i veliku odgovornost koju je imala, ali pored tih akademskih postignuća ona se naročito istakla i na mnogobrojnim takmičenjima iz oblasti likovnog stvaralaštva i grafičkog dizajna, i to ne samo u Srbiji na republičkim takmičenjima, nego i šire na raznim međunarodnim takmičenjima. Kako su Lenini drugari iz razreda prihvatali njene uspehe? Lenini drugari su sa radošću prihvatali sve njene uspehe i podržavali i bili ponosni na njena postignuća. A s obzirom na to da je Lenina generacija, da nažalost Lenina generacija pripada toj generaciji koju je zahvatila online nastava, vi ste se kao prosvetni radnik i kao razredni starešina našli u malo nezavidnoj situaciji. Koliko je to bio izazov za vas kao razrednog starešinu? Pa bilo je izazovno, ali nekako prebrodili smo sve to i sad delo kao neka davna prošlost. Nekako čini mi se da smo ove poslednje 2 godine uspeli da nadoknadimo i prebrodimo te... Da li mislite da postoje neke posledice
te digitalne nastave i tog načina obrazovanja? Mislim da je najviše na njihovu socijalizaciju to uticalo, na te neke međusobne odnose između dece, ali što se tiče tih nekih postignuća, čini mi se da su oni uspeli da nadoknade. I čini mi se da vaša škola kroz praktičan rad i kroz atmosferu koja se u njoj oseti u mnogome doprinosi tome da oni budu zaista povezani i da među njima cirkuliše neka divna energija. To se jeste, vidi. tako je, da. Zapravo oni imaju mogućnost da se bave onim što vole i da najviše vremena provedu u tom kreativnom radu bez velikih pritisaka, tako da mislim da su deca ovde uglavnom, da kažem, srećna i relaksirana. Hvala vam što ste bili podrška ovakvoj učenici i želim vam mnogo sreće i mnogo takvih odeljenja i mnogo takvih učenika. Hvala vam svima i ja, Leni, želim sjajnu budućnost. Upoznajemo sada i Lenu Gligorić. Leno, dobar dan. Dobar dan. Čestitam ti za titulu koju si ponela. Kaži mi, kako se postaje đak generacije škole primenjenih umetnosti? Pa, da biste bili đak generacije u ovoj školi, potrebno je da uložite dosta vremena, dosta truda, morate biti posvećeni i da sve što možete da ulažete u vaše stvaralaštvo. Potrebno je da iskoristite svaku priliku za svaki mogući konkurs, takmičenje kao izložbu. Imala sam priliku i čast da učestvujem i izlažem radove na mnogobrojnim takmičenjima i izložbama. Najviše sam ponosna na radove koji su izlagani u Rumuniji, Sloveniji, u Americi. Također sam osvajala nagrade i na našem području, na konkursima Crvenog krsta Srbije, Udruženja likovnih pedagoga Srbije, organizacije EU-PRO i Kulturnog centra Vršac. Kao autor mogu da kažem da je najveća satisfakcija kada vidite vaš rad u javnom prostoru. Kada neko priđe vašem radu, bez obzira na to kako mišljenje ima o njemu, da li mu se sviđa ili ne, bude vam drago što je vaš trud zapažen. Pa konkurs koji je ostavio najveći utisak na mene jeste organizacija EarthX Plant a Seed. Moj rad se nalazi u top 15 i bio je izložen u Dallasu, u Teksasu. Dakle, govorimo o međunarodnom takmičenju. Tako je, da. Čestitam. Hvala vam. Lene, ti si veoma skromna, a zapravo iza tvog imena i prezimena stoji koliko nagrada? Međunarodnih, državnih. Da li si nekad brojala svoje nagrade? Iskreno da vam kažem, ne gledam to kao neku kolekciju uspeha ili kao nekih nagrada, nego svaka nagrada ima svoje mesto i svoje uspomene. Da li se sećaš trenutka kada si shvatila da je umetnost oblast u kojoj pronalaziš sebe? Pa trenutak kada sam shvatila da sam ja stvorena za ovo jeste moj 12. rođendan kada sam dobila tablu za crtanje od mog oca. Tačno se sećam trenutka kad sam došla kući i otvorila poklon i videla sam tu tablu ispred sebe, jedva sam čekala da skinem prvi program koji sam mogla i da crtam u njemu. Tada još nisam mogla da procenim koje vrste tehnika me najviše privlače, ali to se međuvremeno iskristalisalo i shvatila sam da sam se najviše pronašla u grafičkom dizajnu. Pre nego što sam ju upisala, smatrala sam da je škola primenjenih umetnosti mesto na kom ću moći da u potpunosti ispoljavam svoje kreativne izlive. Pa što se budućnosti tiče, odlučila sam da se bavim slikarstvom naredni period. Rekla bih da je to nešto što sam definitivno zavolela ove 4 godine tokom školovanja. Ne nameravam da skroz napustim vode grafičkog dizajna, čak planiram da budem profesionalni grafički dizajner jednog dana, ali smatram da u bliže budućnosti treba da se upustim u vode novih likovnih tehnika. Da li misliš da te je ova škola dovoljno pripremila za dalje studije? Da li se to pokazalo na prijemnom ispitu? Kako je ti izgledao prijemni ispit za fakultet? Rekla bih da je kombinacija i mog ličnog truda kao i truda koji je škola uložila, koji su profesori uložili,
Naučili su me dosta toga o nekim likovnim, estetskim vrednostima, kao i dosta likovnih tehnika. Tako da veoma sam zahvalna što mi je škola pomogla da se spremim bolje za prijemni ispit. Pretpostavljam da svoju školu doživljavaš kao mesto koje je mnogo više od mesta za obrazovanje, je li tako? Tako je, da. Šta ova škola sve predstavlja za tebe? Predstavljam neku vrstu slobode s obzirom da mi đaci gledamo školu kao neku vrstu autoriteta, kao sama ustanova, ali rekla bih da je u ovoj školi dosta drugačije s obzirom da možete da imate opušteniju komunikaciju sa profesorima, kao da se vi izražavate koliko želite. Koji je to profesor bio najveća podrška u tvom rastu? Pa, profesori koji su me najviše podržavali jesu Mihajlo Simović i Vladimir Tović. Dobro. Da li možeš nešto da nam kažeš više o tome? Pa, oni su bili profesori praktičnog rada. Stvarno sam na njihovim časovima tolika me trema i uzbuđenje hvatala svaki put kad sam trebala da predam rad. Stvarno mi je bilo zadovoljstvo da delim moje radove sa njima. Oni su uz veliku angažovanost i dobru opremljenost školskim sredstvima uspeli su me naučiti o likovnim vrednostima i upotrebi potrebnih programa. Kao neko koji izlazi iz ove škole kao najuspešniji njen đak, šta bi mogla da posavetuješ onima koji tek u ovu školu ulaze? Učenicima koji planiraju da upišu ovu školu, želim da im kažem da ozbiljno shvate školovanje ovde, da se ne opuštaju onoliko koliko mislim da je to potrebno, da ulažu dosta truda, da se posvete njihovim radovima i da će definitivno tako vidjeti rezultate. Suština obrazovanja donekle podrazumeva da ogledala pretvorimo u prozore. Da li u tom smislu ova škola i tvoji mentori, da li su pomogli da se tebi otvore neki novi prozori, da dobiješ neka nova saznanja koje će ti pomoći da rasteš ka svom cilju? Apsolutno, stvarno. Moji profesori, pogotovo profesori časova praktičnog rada, toliko su mi pomogli dok sam bila u ovoj školi. Ne samo oko samog rada, nego su mi dali nove prilike da izlažem negde svoje radove. Da li te u umetnosti privlači taj stvaralački poriv koji nosiš u sebi? Ili imaš neku nameru da kroz umetnost ostvariš neki konkretan cilj, da nešto pokažeš svetu? Rekla bih da još nemam dovoljno iskustva da mogu tačno da odgovorim na to pitanje. Za sada sam zadovoljna samo što imam priliku da stvaram svoja dela. Sjajno. Koje su teme kojima se baviš? Najviše su politički angažovane teme vezane za klimatske promjene, očuvanje okoline, teme za koje smatram da treba svi da se uključi da razgovaramo o njima. Dakle, na neki način tvoje stvaralaštvo bi bio i poziv na akciju? Tako je. Dobro. Koga želiš da prozoveš? Sve. Čovečanstvo? Čovečanstvo. Želim ti to da ostvariš. Hvala vam. Kao vrlo mlada osoba, ti si prepoznala da je umetnost ono što čuva čoveka u čovečanstvu. Veliko mi je zadovoljstvo što sam te upoznala i što smo imali priliku da porazgovaramo. Meni je također. Hvala vam.